Ono gde ćemo da pečemo vola i da služimo kuvana jaja za aperitiv. Šta peše Srbije? Da. Rekao, u redu je. Čuvaš cigaru, ne znaš zašta. To je kafana. To je kafana kako želim. Da, ali ajmo da mi vidimo diplomu. Zdravo svima, dobar dan i dobrodošli u još jedan Smoking Talk podcast. Sa nama danas Aleksa Žujović. Zdravo, Aleksa. Zdravo, hvala na Zdravo, pozivu. Aleksa. Drago mi je da budemo u ovom lepom društvu. Pusti to lepo. Ovo zadimljeno društvo. Da. A dobro, tu pripadaš. Tu Tako je. pripadaš. Radimo ono što volimo, kao i ti na kraju dana. Uživamo. Kao pre i ti na svega. kraju dana. Reci nam, dobro moj Aleksa, pričaj nam malo o sebi. Pa, eto da počnem od toga da sam kuvar, bavim se kuvanjem već sad 10 godina. Završio sam, školovao sam se u inostranstvu, radio malo isto u inostranstvu, ja to znam, taj gastronomski put oko svijeta za 4-5 godina koliko je to trajalo i odlučio sam da se vratim u Beograd, gde sam otvorio moj restoran na Beogradu na vodi, zove se Eggs, mesto za doručak, onako drugačiji, zanimljiv koncept, imamo svega i svačega, ali neki glavni, da kažem, glavna namirnica nam je jaje, to nam je Eggs, tako je. Otkud ljubav ka kuhinji? Zašto kuvarstvo i zašto gastronomija? Pa iskreno, to se sve slučajno desilo. To je bilo 2012. godina, restoran Dijagonala, verovatno svi vrlo dobro znamo restoran. Ja u tom periodu kada sam zavoleo kuhinju, uopšte nisam teo budem kuvar, teo sam budem arhitekta, to mi je bila neka prva ljubav, ajde da kažem, ali jedan dan smo bili na ručku u Dijagonali i kuvar, tadašnji Mirko Stojić, uvijek izlazio da se javi, ja rekao, šefe, ovaj burger je odličan. On kaže, dođi sutra da te naučim kako da ga praviš. Ko zna Mirka? Ja rekao, važi, okej. I eto, stvarno, roditelji me sutradan doveli tamo, ja on mi dao kecelju i od tad je počela ta ljubav, ja kažem ljubav na prvi pogled sa kuhinjom. I tad je počela... Na prvi zalog. Da, na prvi zalog. Na prvi burger. Da, na prvi burger. I ja se dan danas zezam s njim i dan danas mi nije pokazao kako se prave ti burgeri. Znači, ja se znamo iz raznih nekih poslova i viđali smo se, nisam znao da ti Mirko zapravo... Pa Mirko mi je u stvari mentor. On me uveo u kuhinju. Sada on to vidi da mi je on mentor, ne znam, od njega sam najviše naučio. Veliki pozdrav za Mirka Stojića. Da, veliki pozdrav za Mireta. Tako da tu je počelo taj neki moj gastronomski put. Naravno i dalje sam se u tom trenutku školovao, bio sam u srednjoj školi, ali negde vremenom kako sam bio stariji sam shvatio da je to je nešto čime hoću se bavim jer stvarno uživam kad sam u kuhinji, to je onako neki upotpuni me celog kad sam u kuhinji, tako da sam se tu negde i da kažem i s roditeljima u nekom zajedničkom dogovoru rekli ok, hoću ovim da se bavim, ali neka njihova, da kažem, strana je bila dogovora, moraš neku školu da završiš za to. Da, pusti me toga da to, Tako. samo uk, to... Drago mi je da voliš da kuvaš, sve to super zvuči. Ajmo iz početka. Ali ajmo da mi vidimo diplomu, lako ćemo mi posle. Što u tom trenutku meni je bilo malo što moram da idem u školu, mogu arhitekta i da kuvam kuću. Tako je, mogu kuću kuvam. Ali onda vremenom sam iskapirao zašto je ta škola bila dobra, jer smo imali taj deo menadžmenta, pored kuvanja naravno. I to neko vreme provedeno i u Americi i u Francuskoj, ko neka, da kažemo, meka gastronomije. Mislim, kogod je kuvar, hoće da provede neko vreme u Parizu, tako da... A možda ne bi bilo loše da gledalci naši čuju o kojim se školama radi, jer znam da su te škole na ozbiljnoj listi želja mnogih mladih ljudi koji se bave gastronomijom. Jesu. U Americi u pitanju je škola CIA, znači ne CIA špijunska, nego Culinary Institute of America u Upstate New York. Tamo sam proveo neki godinu dana i onda sam, pošto je to bilo i vreme korone, pa je to sve bilo malo meni previše da se vraćam, nekako mi je bilo daleko. I tamo sam stvarno, da kažem, uspeo da, mislim, Amerika stvarno ako nešto znaju da naprave dobru školu. I to je škola sa istorijom, 60-70 godina postoji, poslije Drugog svjetskog rata su je osnovali za veterane. Da nauče da kuvaju, da nauče nečim da se bave posle rata i posle, tako je. Tako da tu sam proveo neki godinu dana, poslije toga sam se prebacio u Pariz, u École Ducasse ili institut, škola Alana Ducasse. A, to je Alan Ducasse, on zna da kuva, to sam... Zna da kuva, nije loš u tome što radi. Dobar je. A pritom
škole u Parizu, tako da negde, da kažem, ovo što sam i rekao, uvek želiš neko vreme, neki period da provedeš u Parizu, da i negde je dobro što je to bila škola, možda ne odmah restoran, jer sam uspeo da se lepo upoznam sa samom francuskom kuhinjom i celom, da kažem, istorijom, jer ipak sve je počelo tu u Francuskoj. Šta ti više prijelo, Amerika ili Francuska? Pa ne znam, baš sam sad pre 2-3 dana imao konverzaciju sa tom nekom mladom devojkom kojom baš želi da se bavi gastronomijom i baš smo pričali o tome. Ja sam rekao da stvarno ima dobrih stvari i u Americi i u Parizu. Negde možda malo više mi je prijao Pariz, ali ne mogu da kažem da i puno stvari nisam naučio u Americi. Tako da nekako tu je. Misliš da je zbog pravca kuvarstva kome ti više naginješ ili zbog samog temperamenta ljudi, zbog same scene? Pa mislim da je do same scene. Nema više veze to moj pravac, jer stvarno učiš i upoznaš nevjerovatne ljude i u jednoj i u drugoj školi. Sad, Amerika jeste da te malo više sprema za američko tržište, što ima smisla, dok Pariz ipak evropski grad, škola je evropska, tako da te više sprema za samo evropsko tržište, ali opet ti i sa jednom i sa drugom školom završiš sa znanjem gde možeš bukvalno gde god i pre svega upoznaš ljude svuda po svetu, što je najbitnije. Ja mislim da je posle toga to. A dobro, ali to je stari novi svet. Bukvalno je tako, jer ja sam siguran da u Parizu se još uvek drže nekih vrlo, da kažem, iskonskih tehnika i pripreme hrane i postavke kuhinje i rada, naravno sa svim novim uticajima, ali... Jesu, mislim, oni su... Tvrda su struja. Jesu, i oni su ponosni na svoju gastronomiju i na svoje, da kažemo, te početke i oni će toga uvek da se drže. Što je ispravno? Jeste, to se baš sad da kažem, jeste ispravno, mislim. I treba znati to. Ja kažem, kao kuvar moraš da imaš i to znanje francuske gastronomije. Ne moraš ovu fermentaciju, to je već sad tvoj sam pečat, da li želiš time da se baviš ili ne. Ali francuska kuhinja je nešto i tehnike, moraš da znaš. Sad da ćeš ti to da koristiš ili ne, to je tvoja stvar, ali treba znati. Treba biti upoznati sa time, tako da. Koji ti je restoran, verujem da si posećivao restorane i što radio, stažirao, što privatno, koji ti restoran ostavio onako jači utisak i najozbiljniji? Mislim, da li sam restoran ili sistem ili šef? Pa ja moram priznam restoran gde sam stažirao u Štokholmu, Francen, 3 Michelin zvezde. Mnogo mi se svideo sam koncept, jer nije da kažemo taj old school fine dining, beli stoljnjaci, sediš, jedeš, degustacioni meni, konobar ti donosi, nego onako jedan ceo tim, otvorena je kuhinja, rock and roll muzika u pozadini, sedi se onako. To je kafana. To je kafana. To je kafana kakvu želim. Da, ali tu mi se pre svega najviše svidelo to što je jedan tim. Nema kao ja sam kuvar, ja sam konobar, ti sipaš vodu i vino, ja radim hranu i nema veze jedno s drugim, nego smo jedan tim i svi pomažemo jednim drugima i to je ta neka, da kažemo, neki novi talas gastronomije koje je Nordic cuisine, da kažem, da su počeli, a i baš zato što sam i radio tamo, jako mi se svidelo. Sad to jeste, da kažem, neka hrana, neka svetska gastronomija, nemaju oni sad neke pečat dosta inspirisano Japanom, ali to je sad, ima svega i svega, ali sam taj koncept da je jedan tim, da je nekako mnogo opuštenija atmosfera nego u nekim, da kažemo, fine dining restoranima u Parizu, gde to i dalje beli stoljnjak, što ja i dalje skroz poštujem. Zna se ko je šef. Neka njega, da. Da. Tako da to mi je neki restoran koji mi je ostavio onako... Meni ti beli stolnjaci samo smetaju zbog pepela. Uvek to usvinjim i ostane. A dobro. A bar znaju gdje sam sedeo. Ostavljam svoj pečat. Pepevi mrvice od hleba. Imate svoju neku čar. Ja volim bele stolnjake. Mislim, meni je to... Naravno. Možda sam malo old school, meni je to prava neka priča. Opet kažem, to jeste, ima svoje čari i to... Ali opet ja kažem, ja sam zahvatio taj novi talas Nordic cuisine, što se i meni sviđa. Sve ta fermentacija, mene to sve jako zanima, tako da to mi je neki restoran koji mi je ostavio baš utisak, ali naravno i Osteria Francescana gde sam radio.
to mi je Su da Italijani kažem. malo opušteniji, su Italijani u odnosu na Francuze, u odnosu na Amerikance, u odnosu... I se razlikuje Jesu. priča ili... Oni su pravi onako, Italijani kak je znamo takvi su, nisu, to je, Upsa i drop elementar. tako je, otprilike. I nema kapućino posle 11. Pa da, dobro. Nikako. Mislim, nema pa nema. I navijaš za Ferrari, pošto je to bilo modernije. Ja kao navijač McLarena nisam baš najbolje prošao, ali ajde, nema veze. I svako ima svoj fudbalski tim Mek koji šta? gleda... Mek šta? Otprilike. Tako da i taj, mislim, to mi je neki prvi restoran gde sam, da kažem, na ozbiljnijem nivou radio, da sam skapirao, mogu. I da to mi ono, kad sam prvi put video Masima, samo sam se onako zaledio, kao da se upoznamo. Aleksa, drago mi, dakle si iz Srbije. Šta peše Srbija? Da. Rekao, u redu je. Jednog dana ćete saznati. Doći će i on kod nas. Aleksa, otkud cigare? I kojim dobro? Pa cigare, pre svega najviše zbog oca. Otac je taj koji me uveo. Njega znam. Tako je. Njega znam. Tako je. Mi smo ta stara generacija. Tako je. On me uveo u svijet cigara, naravno kod Zdravka u škola je purost. To moram da priznam da mi je bilo posebno drago. Često to pominjem, da je već počelo to da roditelji dovode sinove na školu cigara, jer su negde smatraju da to nije ni malo rđavo, nego da to može da im pomogne da u životu možda srede misli i sjećam se da je tada Ćale odmah postavio pitanje za Chef's Edition by Davidov, tako da smo zato upriličili za tebe. To nema šta će šef nego Chef's Edition. Sjećam se kad sam ja jurio za njega Chef Edition, ja mislim 2019. kad je izašao, ja tad bio u Americi, idi u Davidov, kupi me. Ima. I stvarno ja ulazim u Madison Avenue gde je i radnje, rekao ili imate Chef Edition, me gleda onako, pa imam, ostalo nam je još, kao koliko ćete kutija, ja rekao dosta je jedno, valjda ne, mogu se ovo, nisam ga ni pitao, vjerojatno sam ga pitao, Vilovi, uzmi 5 slobodno, nije problem. Ne, ali da, to je bila jedna, praktično 19. pa 21. i onda do 25. nije bila sledeća. Tako je. Ovo sad što je izašla prošle godine. Ima zanimljivu priču 5 šefova kuhinja koji zajedno imaju 11 Michelinovih zvezda. I onda sam na jednom... Mislim, proverit ćemo, ali mislim da je 17. 11. Je li? Ja mislim da je 11. Mogu da bacim lovu da se kladim. Ali ono što je zanimljivo jeste, kad ljudi probaju taj Chef's Edition iz 25. svi su kako je dobra aromatika, rekao, druže, pa šta misliš da 11 zvezdica padne s neba? Nisu to zvezde padalice. 11, 3, 3, 2, 2, 1. 11. Lepo rekao. Pa dobro, neki smo bili u Dominikani da učimo, pa su mi sve... Neki smo skoro došli. Da, skoro smo došli pa smo morali da znamo. Spremali smo se za učenje, da. Ali ne menja stvar. Sećam se toga i ja sam bio silno srećan kada si ti otvorio restoran što sam u Humidoru našao neki stari Chef's Edition, ja se više nećem iz koje godine, ali znam samo da je bio ozbiljno žut celofan. I to mi je nekako baš bilo, rekao, i to je jedno od onih prokletstava, to verovatno i ti Miloše znaš. Čuvaš cigaru, ne znaš zašta. I onda se pojavi trenutak kad je baš trenutak za nju. Da sam je zapalio, pre toga bilo bi mi žao. Tako da mi je bilo baš drago i bilo mi je drago da si bio na premijeri. Bili smo zapravo svi. Da, na premijeri šefa. Jer imaš inspiraciju od jednog dana da te povežemo s Davidofom pa da napravimo... Pa ako Bog da, što ne. Aleksa. Bilo lepo bi bio. Lepo bi zaokružiti. A vidi, ali ako ne može sa Davidofom napravit ćemo Despo. To možemo završimo već na jesen. To ćemo se dogovoriti. To ćemo se lakše dogovoriti. Pa da naslutimo da Davidov dolazi, da. To nek bude prvi korak. Da. Šta je tebi... Okej, ti se baviš kulinarstvom na jedan vrlo ozbiljan način. Iskoračio si u nešto što je all day breakfast, što nije bilo uobičajeno kod nas. Sad vidim da tu i tamo se pojavi po neki restoran s tim konceptom. Otkud ideja za tim? Pa negde, ja sam uvijek htio da se vratim u Beograd, to mi je ipak je kuća i negde vidim da Beograd i Srbija ima puno potencijala u gastronomiji, u ugostiteljstvu generalno, naravno ko će se bavi time kako treba. I jedan deo gde sam ja bio siguran, gastronomski znam da sam tu dobar, da dobro baratam svime time, ali moram malo i taj, da kažemo, biznis deo, poslovni deo, menadžerski deo,
negde moram da se tu malo oprobam. I to si učio. Pa i to sam i učio. To ćemo posle se vratimo na školu. I negde sam rekao, ok, iako ja mnogo volim fine dining i to je nešto čemu ciljam, moram od neku da počnem. Da počnem negde, pa ćemo polako da kažemo, vremenom Da se penjemo u da se sustav. penjemo, tako je. I od uvek sam voleo taj njujorški doručak, ta njihova ceo vibe doručka u Njujorku, brzo, u sendviču, u čini, kako god već, na milion načina. Jer kažem, ja je tako dobra namirnica, ide u sve. Ajde nešto tako da osmislim i za Beograd. Naravno, moraš malo da ga prilagodiš samom tržištu, ali da opet bude nešto što je zanimljivo, novo, da ljudi mogu da dođu da probaju, da mogu ceo dan da jedu doručak, da ne moraju da jedu samo u 9 ili do 12. Najbolje ono kao u 11.05, ne, ručak samo. Ne, gotovo, to je to. Da, nema više jaja. I nema ni kapućino i nema... Jaja smo sakrili do sutradan ujutro, nemamo više. Nisu koke snele dovoljno. Tako je. Ali moram da ti ispričam jedan istorijski podatak koji je meni bio fascinantan kad sam kao klinac učio. Ne znam da li ti pamtiš to iz stare škole ugostiteljstva. Znate da su nekada u restoranima, odnosno i u restoranima, a posebno u kafanama, u baru bila u staklenoj vitrini one odvratne bele činije sa plavom linijom, pune kuvanih jaja. I mogu si da naručiš ono tipa vinjak, malu kiselu, kafu i kuvano jaje. To ne znam, ne znam, ne sjećam se, ali sam negde viđao, čitao, listao, To je bio zlatni standard tog vremena, zato što je jaje kao jedna porcija sjajan da kada počne da te hvata taj peti vinjak tog dana, da se popraviš, da možda nastaviš dalje da piješ, jer nema odustajanja. Ali to je bio bukvalno zlatni stari kafanski standard u kome kao mogu si da naručiš 1-2 kuvana jaja da se malo popraviš i to. Nema leba, nema ništa, dobiješ samo so i ćao. Našli su neki zli vlasnici kafana rešenje kako da te zadržavaš malo. Kao ja ne mogu više, gladan sam, nek se sad ću ja ti reći problem. Reći ću ti ja problem. Ali vidi, meni je to nekako potpuno, znaš, treba definitivno da uradimo jedan retro party, ono gdje ćemo da pečemo vola i da služimo kuvana jaja uz aperitiv. Nema nam druge. Aperitiv je vinjak. Eto ide. I vinjak. I vinjak kao aperitiv. To nemoj da mislim naš vinjak kisela. Nemoj da mi razdvajaš. Ali to je recimo da to možda ti bude zanimljivost. Treba da iščačkamo malo tu istoriju, ali se ja sećam toga. Jaja imamo. Ali moramo da nađemo tu retro činiju, onu odvratu. I ko naruči dobije kafu u adekvatnoj šoljici koja se uparuje s njom. Nevezano za priču i nevezano za teme, ali Zdravkova fascinacija istorijom i njegova ljubav. Ne fascinacija, ljubav prema svemu tome. U nekom momentu, da ne dužim priču, dođemo do nekih šoljica koje su sa Olimpijade 84. Šoljice za kafu. I još nekih koje su nešto... S jedne strane grb Olimpijade, s druge strane Vučko, da uđe u zapisnik. I još neke koje su neki porcelan, Jugoslavija, pa te ovo, pa te ono, pa neki zlatni rubovi i donesem pre par godina u Koibu i kažem evo da imamo da pijemo nas dvojica, trojica kafu. Čovječ, pa ti ne možeš da veruješ. Kao da je bilo... To je sreća. Vidi, nema tog Rozentala ko mi se obradova toliko. Nema tog Rozentala. Old school priča, dobra priča. Da, ali podsjetit ću te, od super tankog porculana šoljice za kafu. Dobro, da. Što više nije standard. Sad zbog espresa sve šoljice treba budu debeo porculan i tako da. Ono je bio super tanki porculan i ti kad piješ, to je stvarno divota. Lepo ti kad nasloniš, koji za čašu za vino. Kad dobiješ lepu čašu, kad nasloniš na usne, lepo ti, znaš. To su neke stvari koje ne smemo da zaboravimo. Odrasli smo na tome. Reci mi, Aleksa, šta te ovaj poduhvat otvaranja restorana naučio? Jesi se, ili ti, neću da kažem, jesi se predomislio, sigurno nisi. Jel ti žao, sigurno nije. I dalje držim restoran. Dalje sam u ugostiteljstvu. Šta je to nešto ajde neću reći najinteresantnije, šta je nešto najfascinantnije što si ti zapravo video da možda nisi mogu da pomisliš da si ostao da radiš samo svoj deo posla, da budeš samo kuvar, da budeš samo za pultom i da vodiš kuhinju? Pa ja mislim iskreno najviše rad sa ljudima. Shvatio sam koliko, mislim kao i u svakom poslu, ja mislim da u ugostiteljstvu je poprilično bitno taj ljudski faktor, to jest ljudi koji ti rade u samom restoranu, jer bez njih
ne možeš da preživiš nikako. Džabe ti tehnologija. Tako, džabe ti tehnologija, džabe ti najbolje jelo na svetu. Ako taj neko ne može uz tebe da to proda, da servira, šta god. Tako da najviše me to naučilo, taj neki rad s ljudima, da to neko moje znanje i moje mišljenje prenesem na njih. Da zajedno možemo da uspemo da brand, koncept, šta god već, pokažemo ljudima i gostima. Shvatite da je to zapravo zajednički projekat, a ne samo tvoj ili njihov. Tako je. Zadnje vreme došlo kad ću ja reći ja se sećam ranije, kad sam ja postajem old school. Ja kad sam ulazio u hotelijerstvo i ugostiteljstvo, to ozbiljan animozitet je bio između kuvara i konobara. Uvek se delili na front i na back i uvek je ta priča. Misliš da je to i danas tako ili misliš da kuvari kao ajde da kažem, figura koja zapravo nosi ceo teret kuhinje na sebi i ceo teret toga što gost dođe, da li misliš da se to menja i da treba da se menja ili da ostaje tako? Pa ja mislim da se menja polako i ja mislim da treba da se promeni. Zato kažem, ovaj restoran u Švedskoj da sam radio, to mi se svidalo, da smo bili jedan tim. Nema to što kažemo, ja sam u sali, ja sam u kuhinji, ja radim svoje, ti radiš svoje. Ne, mi smo tim i mi zajedno ćemo mnogo bolji rezultat da damo nego što ćeš ti iz kuhinje ili ti iz sale. I ja mislim da kod nas to polako se menja. Da kažem, jer Bogu hvala, ima dosta mladih kuvara sada koji su u nekim super restoranima i rade neke super stvari. Tako da mislim da se to sve polako menja. Ali treba vremena još. Dobro, naravno. Trebalo je 100 godina da dođemo gdje smo bili, tako da polako, treba će nam narednih 100 da se promijeni. Dobro, ali bitno je, zato što znaš, mislim, ako ti gledaš da si ti superstar jednog restorana, što je okej, sad pričamo iz pozicije da sam ja front, ti si back, ja nikad neću moći da prenesem tu ljubav koju ti imaš na tanjiru ako zaista ne verujem u tebe. I obrnuto, što si i sam rekao, džabe tebi najkvalitetnije, najkompleksnije jelo na svetu, ako ja to taljigam napred i to nije to. Ali mislim da gomila mesta, aj pa i u Beogradu, a i u svetu, imaju i dalje taj ja sam superstar, vi ste svi meni minioni i to. Tako, vi ste ispod mene i slušajte mene šta treba da se radi. Nažalost, jeste. I još uvek postoje ona odlična preporuka, pitaš konobara za neko jelo se, on kaže, to vam je odlično. Dobro, naravno. To. Mislim da tu glavni problem... I onih tvoji meseci pripreme, kreiranja recepta, probanja, kuhinje i svega se svodi na to, super vam je to. Pa na poverenje, pa naravno. Dobro. Mislim da je sve to problematika što gomila tih ljudi koji su u kuhinji i koji su preozbiljni šefovi nikad zapravo ne iskorače i ne naprave taj leap of faith da nešto drugo probaju da rade, da proba da sagleda celu priču, da proba da sagleda kako je raditi s ljudima, da proba da sagleda kako je raditi neke druge stvari. I onda zapravo nema svu tu širinu. Pa da, i zato ja kažem negde i razumem roditelje moje koji su me, neću kažem, terali da idem u školu, jer to je, fakultet mi otvorio te vidike o tim stvarima, da kažemo, o menadžmentu, o radu s ljudima. I naravno poslije ovi restorani gde sam radio, gde kad sam u Italiju došao da radim, ja sam mislio ja ću biti šef, tako što znam samo da baratam sa slanim, pastama, toplim predelima, hladnim predelima, ovo drugo me ništa ne zanima. To radi neko drugi. Tako je, ali ja ću budem šef. I onda je bio trenutak gde sam mogu da pređem u glavnu kuhinju da radim, ali bi morao da idem na poslastičarstvo. I ja rekao, ok, prilika da pređem u glavnu kuhinju, ali ajde, poslastičarstvo, snaći ću se nešto, ne znam, internet sa strane, čisto da vidim kako se radi. Prvi dan odmah kreće stres, glavna poslastičarka napravi mi mereng, tempiraj mi čokoladu, šta da tempiram? Gospođo, nećemo da se vređamo, I sad ja vas poštujem, radim slano gde 10 grama soli, 12 grama soli, tu je. Ovdje ako piše 10 grama šećera, treba bude 10 grama šećera. I onda sam i u Italiji, u stvari u Franceskani sam shvatio, ok, da bi bio šef, moram stvarno da baratam svim sekcijama i segmentima, kao i za salu i vina, da bi mogu da kažem, ok, tu sam desan, sad znam, ajmo sad zajedno to da uradimo, ajde da prebacimo na vas to znanje. Tako da dosta me to naučilo, da kažem, nije to... Kako izgleda jedan tvoj dan u Osteriji, na primjer? Odnosno, ajde, mislim kako izgleda jedan tvoj dan, a kako izgleda dan Masima? Jel on zaista ustane u 4 ujutru pa vozi bajs do pijace pa kupuje povrće?
Massimo je, Polako. ja kažem, Polako s Massimom. Massimo je tu gde i zaslužuje da bude. To ja kažem u Modeni pričaš o 3 stvari. To je Ferrari, Pavarotti i Massimo. To su da kažem. Tako da s njegove strane on može dođi kad hoće, on je stvarno tamo rockstar. A što se tiče mog dana u Francescani ujutru, naravno pre posla, jedna kafica u malom, da kažem, kafiću koji mi je bio na putu do restorana i ništa od 9, priprema za ručak. Ručak počinje u 1:30. Sad to kad sam bio na poslastičarstvu, to je priprema malih kolačića, sitnih kolača, priprema zavisnosti šta imamo tog dana. Naravno imamo, da kažemo, sastanak pred servis, da znamo koliko imamo gostiju, ko su nam gosti, da li imamo neke alergije, na što trebamo da pazimo. I onda počinje servis od 1:30 do nekih 3, pola 4. Imali smo mali odmor između 4 i 6. Taj odmor se pretvori onih nekih sat vremena ti dok dođeš kući, dok ono. I ništa, u 6 vraćanja nazad u restoran. Naravno uvek smo imali pred servis za ručak i pred večeru family meal gde zajedno ručamo, večeramo. Uvek je to bila neka pasta, uvek pasta i neka salata. Da kažem, poslije tog perioda paste mi je bilo malo preko glave. Vidi, ja sam za 2 meseca rada na Sardiniji, smučila mi se pasta za sva vremena. Svaki ručak je bila pasta, svaka večera za staf je bila večera. Ja se vratio iz Italije, bilo mi je malo ono, ko mogu da odmorim od paste bar 6 mjeseci, da je ne vidim u nijednoj formi. Iako obožavam pastu da jedem, ali bilo mi je malo... Malo bude overdose. Tako je, overdose, da. I ništa, večera se završava oko 11, pola 12, nazad kući, sutradan. Čekaj malo, to kao na ovim filmovima i tako dalje, kao na gledaš Burn, pa ono od 4:30 ujutru do 5:30 ujutru. Pa kad uklopiš, kad imaš vremena za cigaru, čovječe? Pa nađe se uvek vreme, uvek imaš slobodan dan, Bogu hvala, i uvek nađeš neko vreme, pogotovo ako imaš i neke kolege koje to vole, da nađete neko vreme da sednete, da li u park, sad zavisi da je... Tamo je malo strogo. Jesi nalazio kroz školu i kroz tu priču na ljude koji su u cigarama, koji vole cigare, koji uživaju? Jesam, u Švedskoj, u Francenu, gde sam radio, jedan od momaka koji je radio u sali, on je bio zadužen za mali humidor što smo imali u restoranu, jer u Švedskoj oni su jako rigorozni po tome gde smije da se puši. Možeš samo u lounge-u, ako imaš neku terasu koja je deo, jako rigorozni. Mi smo srećom imali malu terasicu u restoranu i on je bio zadužen za humidor koji mali, onako bio 20-30 cigara. Bolje 20-30 nego da nema. Pa tako je. I s njim sam se najviše u stvari tu spojio i kad god smo imali neko vreme, da kažemo slobodno, mi odemo u park kad je još bilo lepše vreme. Sedemo u park i zapalimo cigaru. Tu smo smeli, ne smeš na ulici da zapališ. U lounge-u malo ti bude onako tmurno, a kad možeš lepo vreme da iskoristiš. Ili ponekad smo i terasicu koristili tu u restoranu kad nađemo vreme posle smene, kada odu svi gosti, zasednemo malo pod grejalicu i zapalimo cigaricu. Tako da... Meni je bilo fascinantno u Milanu kad sam otkrio da Casa del Habano u Milanu u radnji ima frižider sa pivom i frižider sa sladoledom. I prvo što mi prošlo kroz glavu, kad smo mi 2006. godine otvorili Casa del Habano u Beogradu, da je neko spomenuo tako nešto, ja mislim da bi bio ritualno spaljen ispred, flambiran Cointreauom ili Grand Marnijerom, da mu to ne padne više nikad na pamet. I pitam ja ovog vlasnika, rekao, izvini, kaže, majstore, kaže, park je preko puta, ljudi kupe sve što im treba, odu tamo, zapale cigaru i to je naš smoking lounge. Kaže, vidit ćeš, kaže, imaju 2 klupe u parku gde pored ima velika pepeljara. Stvarno ima velika betonska pepeljara. To je verovatno neko dovukao iz parka tu da bude pod rukom. Poenta jeste u cigari, jeste da uživaš. Gde god. Gde god, tako je. Tako da, eto, ja stvarno u Švedskoj kažem, park nam je bio glavni meeting point za cigare. Možda imaš neki stres relief i ti zapravo shvatiš i razumeš kroz vreme, će ti sat vremena koji provedemo u parkiću zapravo te refreshira i da ti znači to što treba ti znači. Da onda možda se vratiš nazad rudnik, mislim što je realna priča. Tako je, da.
A što, između ta dva obroga, što bi išao? Ako daleko stanuješ, išao kući. Ne isplati. Ne isplati. Ne isplatiš. Bolje sesti u parkić. Mada dobro, u Švedskoj su cigare zlo i naopako skupe, ako se ne varam. Jesu, da. I ono što sam skoro saznao da su Švede zabranile uvoz kubanskih cigara zbog osnivača tog investicionog fonda što je otkupio slobodni kapital i kao pošto ima kriminogenu prošlost, uhapšen je, oni ne žele da... Nekako znaš, Habanos je pre par godina nešto prodavao, neki deo svoje priče, pa je ispalo da je to neki kineski investicioni fond, šta god to bilo. Čiji direktor je sad skoro nešto se našao na nekim listama na kojima ne treba čovjek da se nađe. Pa dobro. Ali mi samo nije jasno što petljaju politiku u cigare, brate, kad je to na kraju sve samo ukrivanje. Da, što se politika petlja u sve, pa što se ne bi upetljali u cigare. I to si upravo. I to si upravo. Kad voliš da zapališ? Šta voliš da zapališ? Kad nađeš vremena? Pa sad ja tu uvek gledam bar jednom u 10 dana da zapalim cigaru. Stvarno ono što kažem, gledam da to bude, ne bude ono, moram da zapalim cigaru, nego što je najbitnije. Tako je. Nego hoću da je zapalim zato što mi se stvarno puši cigara, hoću sebi da nađem neko vreme, da malo samo iskuliram. Pitanje momenta. I najbolji period mi je bio u Parizu kad sam studirao, pošto to je bilo korona, vreme korone. Mi smo tamo imali policijski čas. Ti tamo posle 6. Imali smo i mi ovdje. Imali smo. To što smo mi ovdje imali nije ni blizu onoga što smo mi tamo imali u Parizu. To je posle 6 tamo, nisi mogu nigde da mrdaš. Ja onda otvorim prozorče u stanu. Imao sam jako blizu stana radnju sa viskijima. Maison do Whisky se zove radnja. Tamo sam otišao kupio 2-3 viskija i cigare i to mi je bio ritual na svaki drugi dan. Nemaš ti meni policijski čas koliko ja mogu sebi napraviti. Ja prozorče otvorim cigarica i gledam kroz prozor i uživam. To mi je bilo... Restart, klasičan. Da, klasičan restart. Ali negde na kraju sve se svodi to, nema veze ko šta radi i čime se bavi. Cigara je ta koja nas stvarno nekako povezuje i to je ono, to su neki trenuci koji se posle pamte za ceo život. Siguran sam da, pored tih zanimljivih priča iz tog tvog restoranskog putovanja po svetu, odnosno gastronomskog, kako si ga ti pravilnije nazvao, da ima sigurno i neki trenutaka koji bi možda izdvojio kad su cigare u pitanju i kad si imao priliku da sa nekim ljudima sediš i uživaš u cigarama. Jer nekako svi ti ljudi nose neke svoje priče i nesebično ih dele. Jel ima nešto čega se sećaš? Mislim, ja kažem, sad u Beogradu dosta društva nekog, imamo tu zajedničku stvar, svi radimo svako u nekoj drugoj industriji, ali opet cigara nas spoji i nađemo vreme da sednemo jednom nedeljno, jednom u 2 nedelje, zavisi i od vremena, sedemo sat i po vremena da zapalimo cigaru, da razmenimo... Sviđa mi se ovaj standard sat i po vremena, nešto malo. Zavisi, kažem, sat i nešto po malo, vremena. neka hladna korona. Zavisi ko kad može da dođe, koliko može vremena da izdvoji, ali to neko vreme da on uvek, i pored, da kažem, društva koje dođe, uvek neko još dođe, zasedne pored, pričaš, ne znaš kako ćeš uopšte da poznaš nekog novog. Nikad se ne zna gde će da završi ta priča. Tako je. Sve te teme su uglavnom pitke i lagane i vesele, nema tu, mislim, znaš i sam da u cigar community-u nema tu teških tema, niti nam trebaju. Tako je. Stvarno se ne sjećam da smo nekad neke teške teme pretresali. A, dobro. Kafana ko kafana, ali opet s druge strane mislim da je to dosta drugačije nego što ljudi generalno zamišljaju. Skoro smo imali neku ekipicu ljudi, tvojih godina, 30 godina, njih 6-7, koji su nešto znamo ih iz ove naše priče, su kontaktirali Zdravka, pa mene, da kažem da zajedničko uživanje u nekoj posebnoj cigari napravimo. I to se sad sve dešava, tu došli još neki ljudi, svako, mislim, nije klasična promocija, prezentacija, već više onako sedimo i svi zajedno zapalili istu cigaru. Pričamo, lagana priča. I u nekom momentu ja pričam sa momkom koji je to sve organizovao. I on kaže, super, ja imam ponovo. Ja kažem, pa dobro, mislim, odabrat ćemo neku drugu cigaru i zapalit ćemo. Ja kažem, rekao, možemo spontano da pa nek zapali ko šta hoće. A ne, kao, molim te. Zato što mi kad spontano dođemo, onda neko odvoji samo 30 minuta, zapali malu cigaru i pobegne. Ne, molim te, svi da pušimo istu cigaru da bi svi bili tu sat i po vremena i onda znaš. Talačka kriza. Tako da znaš, ono kaže, nemoj ti da daješ sad nekom opciju da on zapali malu cigaru pa da mora da ide kući. Odvojiš vreme, znači znaš da je to proces koji zahteva neko vreme ispunjeno pre svega nekim lepim pričama i lepim trenucijama. Ali činjenica je da stvarno, konkretno na tom događaju
Ja recimo tu cigaru verovatno ne bih nikad zapalio da je nisam tom prilikom zapalio. Pošto je format malo impresivan. 8 puta 80. 3 sata. Odvojili su vreme. Da, su dobro vreme da ali su bili svi spremni za to. Niko nije žurio, znaš, svi su došli. Ja sam otišao bukvalno sa sajma vina na kome sam nešto radio. Ja sam otišao sa sajma da bi došao na vreme jer sam znao da mi ne može ono kao kad dođem. Nego sam morao budem tu u 5 jer znam šta nas čeka. Ozbiljna, junačka jedna cigara. Junačka je. Da. Američki pristup cigara. Da. To je ono... To si vidio u Americi. American School, da. Šta je Texas lansirao? Da, dobro, u Teksasu sve veliko, šta ćeš? Nemaš kudi. Ali koliko i mi imamo puta kad ja sednem s društvom i svako uzme neki drugi format cigare, ali opet tu smo, sedimo, možda ja završim cigaru pre njega, ali niko nigde ne žuri. Tu smo, ja smo odvojili to neko vreme i za cigaru, a i za to neko druženje koje... A dobro, sve manje vremena za neko i druženje i socijalizaciju i sve ostalo. Svi su ludi, svi su brzi, svi su zaposleni, zauzeti i tako. Jesu, ali opet nam uvek prija. Da li nema veze, sat vremena nekako si izašao iz svog ludog sveta, došli si, zapalio si cigaru, uzeo si neko piće, da li koktel ili... I onako... Ko što voli, da. Tako je. Na kraju krajeva to je ugađanje samom sebi. Tako. To je ono što vrlo često i Miloš i ja imamo ovde kao, a šta ja da popijem uz ovu cigaru? A šta ti se pije? Tako je. Znaš, mislim, koliko god postoji ta filozofija, ne znam, uparivanja i hrane i vina i svega, meni ako se pije nešto, ja ću ga piti, pa makar bilo i naopako. Isto tako... Okej, taj individualni pristup je dobar, mislim, isto kao i sa gastronomijom. Gastronomija pre 100 godina danas se sigurno drastično razlikuje, znaš. Nekad si neke stvari morao, zašto? Pa zato što si morao. Da. Što je neko nekad rekao i neki profesor ili učitelj je rekao i ti to tako moraš. Moraš malo da, mislim, ono... Okej, sad, ne znam, da li bi baš jeo mrave i tako dalje, kao što rade kolege. Pa bio je Aleksa, imao je puža na stolu. Ne, to jeste, da. U Nomi. Sad, pre par meseci. Noma je baš onako interesantno drugačiji koncept. Ali to je stvarno iskustvo za ceo život. Ja kažem, jednom sam bio, sad stvarno sam imao tu privilegiju pred 3 meseca u oktobru da budem tamo, da ručamo zajedno. Mislim, stvarno iskustvo. Jeste skroz drugačije, jer njihov pristup je ono što možda ne bi pojeo, oni će da nađu način da ti ga stave na tanjer. Šta god da je to. I stvarno jedno jelo je bilo puževi, da kažemo, klasični ukusi koji bi inače jeo, puž, peršun, beli luk, puter, sve što ide jedno s drugim. Zna se kako to ide. Ali je sam servis bio u, da kažemo, ovako visoko jednoj čaši, gde se taj gornji deo jeo, a su oni na moj tanjer stavili živog puža, koji je šetkao svo vreme oko tanjira dok sam ja jeo to jelo. Mislim da kažem ono, to nikome ne bi palo na pamet. Tebi je to značilo, verujem da ostalima za stolom nije baš značilo. Pa majka kad je pogledala, bila je malo... Nisam gledao. Ja neću da jedem ovo jelo u redu. Jel može ta životinja da ode? Ali to mislim jeste gastronomija, to je kreativan posao i možeš da radiš što hoćeš, samo je pitanje kojim putem smerom hoćeš. Prošla je gastronomija gladi, kakva je bila francuska kuhinja pre 150 godina, kad si ti morao nešto da od nečega napraviš nešto. Mislim da sad to već ide nekim drugim tokom. A da se vratimo na istoriju, trebalo je naterati ljude da jedu tatar biftek u Srbiji jer je živo meso. A vi sad imamo živu pljeskavicu. Da. Na primjer. Pa da vidimo gdje smo bili i gdje smo sad. Ali to je samo još jedan od tih gastronomskih trendova koji se dešava. Znaš, mislim, došli smo na to da Španjolka u Smederevu pravi komplet lepinju. Jer je bila fascinirana tim jelom. To sam skoro vidio na nekim društvenim mrežama. Zove se Niko Španjol, Davkoš. Ne znam, ali moramo da idemo. Devojka koja radi komplet lepinju. I imaš sad normalno i ono lični dodir šefa, to je ima i sa Hamon Iberikom. Ta ista dobro, malo. Ali vidi, meni je to okej. Malo pre Aleksa rekao, u Švedskoj imaš taj uticaj japanske kuhinje. Taj fusion je nešto što je danas normalna stvar. Nekad to ne bi smeo ni da razmišljaš o tome, znaš. Za početak... Nekad si znao u Srbiji šta ćemo zapalimo ako nije kubanska cigara, daj skloni mi to s očiju. Jeste, da. Kad ono vidi gdje smo sad. Kad ono ga novi svet, je. Pa jeste, to su ti trendovi, to upoznavanje novih trendova i treba. Oprobaš, vidiš da li ti se sviđa, da li ti se ne sviđa. Ne deliš cigare na novi i stari svet, jel voliš više jedno ili drugo? Pa nemam preferenciju, kažem, volim i jedno i drugo. Nekad se desi neko večer, evo danas mi se puši
Kuba, nekad je neki Novi svet. Mislim, meni je dan danas omiljena cigara Oliva Lancero. To mi je bila inače i prva cigara koju sam zapalio kod Zdravka na prvom času. Jako dobra cigara. Tako da to mi je dalje najomiljenija cigara, ali opet uvek. Drugo, znaš šta, za Lancero treba ljubavi. Znaš, to je cigara koju prosto ili voliš ili ne voliš. Prvog formata. Znaš, to tanka, dugačka cigara To dolazi godinu. i par mamuza od zlata i da sam šenj, to... Znaš, mi imamo to u rock and roll nasleđu, odnosno u nasleđu novog talasa muzike, ali recimo zanimljivo je za Lancero da neke druge zemlje u okruženju ili nemaju Olivu Lancero, ili to prosto tamo se ne traži. Mi ovde nekako smo zagriženi za to, volimo ga. I moram da priznam da je meni ono... Radilo se na kulturi i svega, mislim. Nije da se nije radilo. Pa, 20 i kusur godina. Nije to tako mnogo. Nije da se nije radilo. Samo To što... dolazi, ali to dolazi kroz kako beše ona čuvena. To dolazi s vremenom, kao i pihtije. Da, pihtije dođu s godinama, da. Dolazi s godinama. Znači, Pa znam, druže, ali to su ti najbolje kolagen kocke na svetu. Kad posle 40. počnu da škripe zglobovi, kolagen je ozbiljna kaže jedan potreba. da se zovu kolagen kocke, bilo bi 30 € kockica, ovako su pihtije, pa je ono 2 € tanjir. Jeste, tako je, da. Lepo je vidjeti. Drugo, dobro, pričali smo o fine diningu. Da li se tebi čini, ja nekako imam impresiju, pa samo da mi ispraviš ako grešim, da je fine dining sad nekako malo prešao u drugi plan i da smo se vratili nekim iskonskim jelima koja su samo interpretirana drugačije? Pa jeste i nije, ajde da kažemo. Pretpostavljam da je tako, nego me zanima, da kažem, tvoje stručno mišljenje o tome. Ima tu, sad ja kažem, zavisi dosta da kažem, od kuvara kojim putem su odlučili da idu, ali to je ono, opet se vraćam na to da po meni Srbija ima strašno veliki potencijal, a fine dining kao nešto što je jako kreativno i možeš da istražuješ od samih namirnica pa do samih jela koje mi imamo tradicionalni, koje možeš na raznorazne načine da ih interpretiraš, da ćeš kroz molekularnu gastronomiju ili kroz samo neki modern pristup, pa od namirnica koje mi imamo. Tako da ja mislim da je tu negde, sad malo su se vratili i kafane Karirni stolnjak je ponovo postao standard. Tako je, tako da je to negde dobro da uz sam fine dining koji sad kod nas, neću kažem sve popularniji, ali nekako ljudi sve više i više spoznaju sam taj svet fine dininga i dolaskom Michelina i Gomioa i neki ti, da kažemo, mlad svet kuvara koji su sad preuzeli neki restorane ili otvorili svoje restorane i prikazuju Srbiju i namirnice naše na neki njihov način, što je lepo vidjeti, da kažem. Da se nadovežem, jako je bitno, svi ti ljudi koji ti pominješ, sve su to mladi ljudi koji su imali priliku i hrabrosti da negde odu, da negde budu, pa da se vrate. Mislim da je to pravi put za bilo koga ko se bavi ugostiteljstvom, hotelijerstvom, gastronomijom. Moraš da vidiš nešto, moraš da iskusiš, moraš da vidiš kako se to negde tamo radi. Pa okej, naravno ne trebaš ti sad da dođeš u Beograd i da probaš da napraviš osteriju, ali trebaš da radiš, da izvučeš nešto najbolje iz toga. Mislim, ta putovanja i spoznanja nekih drugih kultura i kuhinja, ti tako i sebe formiraš. Vidiš šta tebe zanima i onda ako se vratiš u Beograd ili gde već i otvoriš nešto svoje, ti kreiraš svoj pečat kroz svo to neki put koji si prošao. Tako da ja mislim da ako imaš priliku da možeš da odeš negde u inostranstvo, da li da radiš ili samo da spoznaš tu kulturu, će sigurno da ti pomogne u tom nekom... Samo te plemeni kasnije. Da. Jesi za onaj pristup da šef kuhinje, odgovorno lice, glava restorana ili kafane, treba da kreira meni ili jelovnik ili ponudu hrane na osnovu svojih ličnih preferencija ili na osnovu potreba tržišta? Pa to je nešto što sam ja kroz eggs shvatio da moraš negde da nađeš nešto između. Okej, trebaš svoj pečat da pokažeš ili ipak, okej, ja znam da se bavim gastronomijom, znam ukuse, znam da spajam ukuse, ali opet moraš da vidiš i šta odgovara samom gostu. Jer ako gostu ne odgovara to i ne može da skapira, on ti se neće vratiti. Tako ti se on neće vratiti, džabe tebi tvoja kreacija ako on to nije mogu da razume. Samo moraš da nađeš neku sredinu. Daj ja da ti pokažem moj način, ali da ga ti razumeš. I onda ćeš brzo shvatiti. Mislim da to teže raditi u Beogradu zbog same i kulture i ekonomije i svega što Beograd ima u odnosu na bilo koju drugu državu, na Italiju, na Francusku, na...
Ja mislim da jeste teže, ali da je s neke strane i zanimljivo, jer si ti tu kao neki, da kažemo, profesor. Ti si tu da... Medijator između tržišta tako je. i trendova. Da. Ti si tu da tog nekog gosta malo naučiš o nekim novim stvarima, neko novo iskustvo da oni spoznaju. Naravno, ako je to dobar proizvod i ako ti to njemu prezentuješ na lep način, on će sigurno to da skapira i vratit će ti. Znači oceni. I koliko god je možda jeste teže nego negdje u inostranstvu sad ti to da uradiš, ja mislim da je malo zanimljivije, jer nekako okej, svaki dan moraš malo više se potrudiš da bi to neko jelo, sad ti njemu prezentovao, da bi on... Ja kažem, ja kad sam počeo sa Egzom, to je sendvič sa jajima. Sad ti trebaš našem, da kažem, prosječnom konzumentu da objasniš da je to nešto što on inače jede na tanjiru, jaja, slanina, sir i hleb, samo što si ti stavio... Drugačija forma. Da. Ajde, probaj. Probaj, pa ako ti se svidi, možeš da probaš onda i ovaj s mortadelom, koji je neka inspiracija Anthony Bourdaina i mom vremenu provedenom u Italiji. Ajde, počni od ovoga, pa ćemo onda da pređemo na mortadelu. Pa vremenom možeš da pređeš i na sandvič s piletinom, koji je totalno drugačiji, ali to je neki spoj francuske kuhinje, ali neću ja to tebi tako da objašnjavam, ali ajde, počni ti od ovoga, pa ćemo lako da dođemo do ovog stepena. Tako da mislim da je to, iako je, da kažemo, Egzo onako pojednostavljen koncept, opet i svaki dan imaš to da sad ti treba da mu objasniš, to nije klasičan doručak, ali probaj, svideće ti se. Da. Stegni zubi i probaj i vidit ćeš da ćeš otići nasmejan. Tako je. Sećam se, tako je bilo i sa Karpaćom kad se pojavio u Beogradu. A ovo je živo. Da. Nekako smo taj tatar biftek preživeli, a onda se pojavio Karpaćo. Dobro, mislim da se svima desilo da ajde, Karpaćo i ne, Karpaćo je došao nešto kasnije, ali tartar biftek, mislim, ti si stariji od mene u poslu. Meni se dešavalo davnih dana u Hayatu i tako dalje, a čekaj, pa ovo je živo, pa može ovo se ispeče. I ja sad onda trebam da odem i da pitam šefa kuhinje, ali može se ispeče. To što ti... Ne, ali to je onaj raskol između kuhinje i servisa. Ti na kraju ipak moraš da ugađaš gostu koji raskol, druže, ne smijem da uđem unutra, okrenem krug i vratim se, kažem, nažalost, nemoj kako pitati. Pa i to je neka umetnost da ti ugostiš gosta, ali da mu opet nekako približiš. Da mu daš to što on zapravo želi, ali opet s druge strane da mu tako. Da on misli da si ti njemu dao to što on zapravo želi, ali ti si ipak njemu dao ono što je suština. Tako je. Ili neki svoj proizvod, jelo koje si napravio. Meni se puno puta desi dođe neko i kaže ja bi samo jaje i slaninu. Okej, važi. Imamo tu opciju. Daš mu neki sendvič sa salatom što imamo kao opciju. Umjesto hleba damo ti salatu. Sve što ti dođe u sendvič dobiješ samo učini. Nešto što smo prilagodili, da kažemo, našem tržištu. On pojede i kaže su dobri ovi sosevi. Ja kažem, jesu, ali probajte sljedeći put kad dođe ti sa hlebom, verujte mi, svidjet će janseca. I onda oni sljedeći put dođe. Rad, malo po malo. Malo moraš, ne može to... Pa, vidi, ne možemo pomeramo granice tek tako. Te granice moraju da se pomeraju malo po malo i najlepše je to što taj koji je bio najskeptičniji, on sutra dolazi sa prijateljem, da probaš da vidiš što je. To su ljudi koji postaju bukvalno promoteri koncepta. Oni su ti brand ambasadori, volonteri. Naravno, kad neko jednom proba nešto i jednom ti poveruje da je to zapravo dobro i ispostavi se... Ti si kupio poverenje, tako je. I to je neki najlepši vid marketinga za restoran, je ta neka iskrenost kad gost dovede nekog novog i kaže, veruj mi, probaj, svijet će ti se. Pa najbolji najlakši deo. Tako je, taj word to mouth, što bi se reklo. Misliš da danas u vreme kad su socijalne mreže to što jesu i kad su, neću reći najbitniji, ali jako veliki i bitan deo marketinga koji bilo ko od nas radi za posao kojim se bavi su društvene mreže i sva ta pojava. Misliš da u momentu kad šefovi postaju superstarovi i kad postaju više medijske ličnosti nego što zapravo provodi vremena u kuhinji, misliš da će oni skroz da zamene onaj old school pristup gde šef je konstantno za šporetom, mastan, viče, baca tiganje, urla i tako dalje? Skupi tiganje danas, kako bacanje tigana. Boga mi. Menja se to sve, ali ja mislim da opet na kraju dana šef, koliko god postane superstar, on je opet i dalje u kuhinji, on će uvek biti u kuhinji. On će opet da kreira ta jela, da li sa svojim timom ili sam, ali većinom slučaju bude sa timom. Opet će on da kreira neku svoju viziju kroz to. Da li ćeš ti to sad na društvenim mrežama da pokažeš,
Ali opet, moje mišljenje, bar za gastronomiju, možeš ti da reklamiraš sebe na Instagramu, TikToku, kako god hoćeš. Ako ti proizvod nije dobar... Tanjiri na kraju dokazni materijal. Tako je. Dobro, verujem da su svi ozbiljni šefovi, mislim ti to znaš puno bolje od nas, svi ozbiljni šefovi i ozbiljni šefovi su prezaljubljeni u to što rade. I on to drugačije ne bi mogao. I mislim da je to što ljudi vide kao pa neću reći agresiju, ali kao ludilo, zapravo samo ono neumeće da se kanališu emocije u momentu. Jer on zapravo stvarno živi sve to. Pasija. Pasija, ljubav. Pa ne može drugačije. Ali nije to samo sa šefovima, za svaki posao je tako dobro. A dobro, mislim, ja sad vidi, opet možda sam ja malo old school i možda sam ja malo mator. A meni je negdje normalno... Polako s tim mator. A meni je negdje, mislim, neću reći normalno, meni je negdje sad okej da sad mi pričamo o momentima ulazim prvi ili drugi put u kuhinju hotela u Londonu gdje sam ja radio. Ja idem iz bara u pastry i prolazim kroz kuhinju. I vidim, da ne imenujemo, jedan možda od najozbiljnijih šefova sa kojima sam ja imao prilike da radim. Čovjek diže tiganj sa gorenika i baca i urla i kako, što je ovo? Svima normalno. A preozbiljan fine dining restoran u centru Londona. Ali onda zapravo skapiraš, ja sam sad, znaš, odakle ja dolazim s kog poimanja, kako ljudi rade s njim. Ako ti vičeš i arlaučeš i tereš se na mene i ja sam pod pritiskom, kako ja radim s njim. A onda skapiraš da i ovi sa strane vole taj ceo, neću reći pristup, nisu mazohisti, ali vole tu celu stvar koju rade. I onda ovaj zapravo samo u momentu eksplodira, ne ume da hendluje emociju, ali eto ih posle smene svi na pivu i onda smo lagani. Da. To je to, trenutak. Pa vraćamo se kao i za cigaru, samo trenutak bitan. Yes. I vidi, možda je i bolje što je to uradio nego da je upropastio sledećih 10 tanjira. Pa jer negde na kraju krajeva, kao i kod hirurga, neophodna je mirna glava i sigurna ruka. To je ono što svaki posao čini, da kažem, takvim kakvim jeste. Pa pođite od rolera. Koliko puta si naišao na cigaru koja je srolao nervozni roller? Vidiš kad mu je loš dan. Vidiš kad mu je bio loš dan, druže. Ne mora ništa da kaže. Ali okej, mi ne zameramo, mi njemu oprostimo i to je to, pa kao i kuvaru. Ali dobro, stres u kuhinji, ljudi koji nisu iz posla, to oni ne mogu da zamisle, ja mislim, koja je to količina stresa u momentu i ko je to. Ti živiš taj život, ti si u kuhinji, ne možeš ti da ga prepričaš kroz priče, to je sve to, ali ne može ti da prepričaš sad ceo taj dan kako ti je prošao, kroz koje stresove si prolazio, nisi ovo radio kako treba, pa sad ti to trebaš odmah da izmeniš. Ali dobro, ali ako ćemo iskreno, i popularna kultura se okrenula tome. U proteklih 15-ak godina, možda neku godinu više, toliko je filmova, popularnih filmova snimljeno o kuvarima, o kako se razvijaš, kako od nekog kuvarčića ti si za neko vreme. Znaš, mislim, meni je od najdražih filmova kada pričamo o gastronomiji jeste Ratatouille. Koliko god je to crtani film. I okej, deci je zanimljivo zato što je to animirani film. Ali kad imaš neke godine i gledaš taj film, onda ti u stvari ukapiraš kako tu ima strašno mnogo emocija, znaš. Jer meni je najlepša scena ona kad dolazi onaj gastrokritičar zli tamo i kad mu nesretni kuvačić kaže ja bih vam pripremio ratatouille. Kao ratatouille, kao druže, kao, znaš, sataraš, znaš. Ali kad je probao sataraš, boje u glavi, miris kuće, keva na pragu doma i tako dalje. I to je ono što u stvari mozak jako lepo pamti u svojoj podsvesti. To su ti neki fini senzibiliteti koji te čini srećnim. I to kad prepoznaš u tanjiru, znaš, ne može da izostane impresija koja je nešto što pamtiš za ceo život. I to je ono što svi tražimo. Što mi zapravo često povezujemo i sa cigarama kad pričamo sa ljudima, pogotovo koji su novi, pa ukusima, pa čekaj druže, to što tebe podsjeća na ovo i na ono, to je zapravo samo ta neka priča. Što je poenta svega, što je prava priča. Jeste, da. Jer to je ono zbog čega se tome okreće. Vrlo često se ovdje povedu priče o toj aromatici i sve. Ja sam tu jako strog. Ljudi, nemojte nikada da unapred pričate o aromatici cigara. Stvar je jednostavna. Preporučim ti cigaru i kažem ti sad ćeš ti tu da osjetiš, ne znam, kakao i u finišu ćeš da osjetiš neki
crveni biber, čovjek puši cigaru, ne ostaje, on se više za to ne hvata. I to je velika greška. Dobro, pa daš Nemoj mu da utiče. lažnu nadu, daš mu lažan input da će nešto da se desi što on nije doživeo. I onda gubimo čoveka zaovek. Isto koji ona priča u parivanju, kao ta cigara ti je super uz taj single malt. Dobro, ne pijem viski, znači dobro, to neću da pušim, pušit ću nešto drugo. Ova priča sa hranom koju si ti rekao, mislim, okej, ne možeš ti sad nekog na silu naterati da proba nešto što ti misliš da je dobro, ali radiš sa njim pa polako. A reci mi zanimljivo meni da čujem tvoje mišljenje, šta je izazovnije raditi i voditi, mislim, pričamo sa pozicije šefa kuhinje. Fine dining restoran koji je već unapred, ajde da kažemo, Definisan. tema definisan unapred, gdje ti imaš ručak, gdje ti imaš večeru, gdje ti imaš tačno ko dolazi, ti kažeš malo pre tvoj dan u Franceskani, mi sednemo pa znam iz mog iskustva rada u nekim restoranima, ti unapred znaš ko ti danas dolazi, pa znaš koje su, dolazi Zdravko Brhić, njegove preferencije prošli put su bile ovakve, taj deo, ili deo raditi u restoranu koji je ono klasika ručak večera, gdje ti imaš određeni broj ljudi i onda idemo a la carte, vidi ovo. Pa mislim, jedna i druga strana su jednako lude. Da, na svoj način. Jer sa fine dining imaš to negde da ti je organizovano, da ti je isplanirano, znaš kad ti ručak počinje, znaš kad ti večera počinje, ali ti je nivo jela na mnogo višem nivou nego a la carte. Ali opet, ja imam isti pristup da li radio taj sandvič kod mene u Egzu ili radio neko jelo u Francenu ili mora da bude na najvišem nivou. Ako ovdje treba bude slanina u sandviču hrskava, ona mora bude hrskava. Nema izgovora da nema izgovora. Ne može se zove hrskava, a nije. Tako je. Sad, jeste da ima te strane da može da se desi da ne planu, pogotovo što mi u Egzu nemamo rezervacije, pa ne znamo kad će da nam bude gužva, ali desi se. Ali opet gledaš da taj proizvod bude isti svaki put. Da li je sedela jedna osoba u lokalu ili sedi 20 osoba u lokalu, uvijek gledaš da taj kvalitet za koji smo, da kažemo, za koji nas ljudi znaju i poznaju, da bude uvek na nivou. Tako da, mislim, i jedno i drugo je teško na svoj način, da kažem. I pažljivo birajte svoje ludilo. Da, sad naravno fine dining restorani uvek na tanjiru imaš više komponenata nego što imaš u a la cartu, ali opet isti pristup, nema to. Taj sos mora da bude dobar i danas i sutra i preko sutra. I u fine dining restoranu i a la carte restoranu. Da. Da li je karirani stolnjak ili je svileni, ne menja stvar. Tako je. Sad evo mene u a la cartu, taj tartar biftek koji radi, moram ga začinim svaki put, mislim isto, kako treba da bude začinjen. To ne menja stvar. Da, onda dođemo do toga da na Palilulskoj pijaci jedno od najtraženijih jela tatar biftek. Pa da. Znači, nekako... A pre 10 godina ti je neko rekao da ćeš da ideš na pijacu da jedeš, rekli bi ti da ideš da se lečiš. Onda da ti nešto nije dobro. Dobro, usvajamo neke nove trendove, što je okej. Pa to je to. Mislim, to su ti trendovi koji vremenom, Bogu hvala, dolazi i kod nas. I trendovi pijaca, food marketa i fine dining restorana. Sve to dolazi i kod nas polako i što je dobar znak za Beograd i Srbiju da se razvija u nekom dobrom putu. Gde vidiš negdje dalje razvitak gastronomske scene? Šta misliš da će biti neke sljedeće velike stvari? Mislim, svesni smo svi da se trendovi menjaju i da to sve traje određeni broj godina, da tako kažem, ili neko određeno vreme i onda se opet vrati na ovo. Sad je ponovo kafana, malo pre smo pomenuli. Kafana je kao koncept, moderna priča ponovo. To se meni sviđa, jer ja mislim da stranci dolaze po nešto autentično. Malo mi glupo da vodim strance na suši u Beogradu. Pogotovo stranci koji dođu u Beograd, oni su stvarno došli da ovdje vide nešto autentično, tako je. A nema ništa bolje od kafane gdje da pokažeš i hranu i samu kulturu Srbije, Beograda, muzike, do ispijanja pića, druženja, jer mi smo stvarno društven narod. A kroz gastronomiju, ja kažem, naša kuhinja je jako bogata kroz istoriju, od Turaka pa nadalje. Imamo stvarno... I drugo, uticaj sa svih strana. Tako je. Tako da stranci vole ovdje da dođu probaju nešto novo, a to nešto novo je ta neka naša nacionalna kuhinja koja je jako dobra i ukusna i skroz drugačija od nečega što su probali negde vani. Šta misliš o pravcima i o pokretima da se koriste kao što znam da rade i René Redzepi i ostala ekipa, pa i neki naši kuvari,
da se koriste isključivo namirnice sa našeg područja, pa da se to isključivo... Pa mislim da nema bolje stvari nego da koristiš namirnicu koja ti je sveža sa tog prostora. Da li je to smuđ, som, da li je to jabuka iz Šumadije, da li je to tartuf sa Fruške gore. Mislim, što bi koristio nešto što ti dolazi ko zna odakle, kad možeš da koristiš svežu namirnicu koja ti dolazi. Zato ja ne volim sendvič sa avokadom. Da. A nije mu onaj Miljakovički avokado, on drugačiji. Kod nas na Miljakovcu je ranije bio avokado, ali nekako je, znaš, slabo se trošio. Neće kroz beton. Neće kroz beton. Pa ne, mislim, ja kažem, nema ništa bolje od sveže namirnice koja god daje. Da li to meso, riba, povrće, voće, pogotovo ako je sezona, ne znam, na leto, kad ti pa koristi paradajz na leto. Neće paradajz da koristiš na zimu. Ko je veliki svetski šef to prvi krenuo? To Redžepi prvi krenuo da baš, mislim, da ne kažem teška reč, ali da baš sektaši na tu temu, da baš to mora da bude... Pa mislim da je to krenulo još i pre njega. Ok, tamo bio je neki trend molekularne gastronomije oko 2000-ih, pa poslije da kažemo tu je i... Ali da kažemo, taj trend Nordic cuisine, u stvari lokalne kuhinje, je krenulo od njega, da kažemo. I onda su se tu nakačili dosta kuvara, ne samo iz te regije, nego iz drugih država. Ajmo i mi to isto da radimo lokalno, samo lokalno. Ima je dobar dokumentarac o njemu, ne znam ko je gledao, ko nije nek pogleda, ne znam jesi imao prilike da vidiš gdje on nešto priča i onda kaže pa da, kao pa ljudi, pa nisam ja dobio Michelin 2 dana pošto sam otvorio restoran. Oni su imali, koliko, 7-8 godina restoran, oni su zapravo bili priznati na svetskoj sceni i onda je krenuo boom i onda je krenula eksplozija. Da, ali ti si zapravo trebaš 7-8 godina da radiš i da veruješ u nešto i da daješ sebe 100% da bi to na kraju bilo tako. Jeste. Što mislim da je generalno core ugostiteljstva u globalu, da ne odvajamo na kuhinju, na bar, na bilo šta drugo. Da ti možeš da istražiš tome što ti zapravo radiš i u šta veruješ. Ako veruješ. I samo trebamo daš vreme. Nije to, ja ću sad otvorim i za 2 mjeseca sam ja super zvezda. Nisi na nuli posle 2 mjeseca, nisi spremno zarađivati. Kako nisi? Kako moguće, pa to posle 1. mjeseca treba... 2 kafe, 11 dinara nabavna cena kafe, znači to idemo puta i ajmo da otvorimo kafanu. Vidi, najbolji je biznis plan na Salveti. Pa da. To je začas izračunaš. biznis plan. Znači šta, danas prodamo 200 porcija klope, koliko je to u proseku sa pićem po 15 eura. Druže, dobar si sigurno soma i po svaki dan. Ajmo Range Rover svi. Za mjesec dana. Jedino što se zaboravi malo i taj inventar i malo se zaboravi amortizacija i malo se zaboravi i struja i ljudi i plate. Pa dobro, dođe poslije nekih 3-4 mjeseca kad te lupi neka realnost kao... Gdje mi gdje je onaj plus što sam trebao da imam? Gdje mi onaj plus sa Salvete? Aha, ambalaže. Ostao na Salveti. Šta ambalaža, aj bre? Znam čoveka bre pravi kutije kartonske za 30 dinara, znaš kako? Koliko dugo postoji Eggs? Eggs će sad u aprilu da napuni 2 godine. 2 godine, da. Jesi u tim nekim prvim mjesecima imao tu neku ideju da će sve da ide kao po loju ili si negde pretpostavljao da će biti ups and downs? Kao što verujem da je bilo. Pa, pretpostavio sam da će biti ups and downs. Naravno, verovao sam u sam proizvod. Znao sam da to što ćemo da serviramo, da će bude dobra hrana. Sad samo moja negde bila, da kažem, nisam bio siguran koliko će ljudi da skapiraju sam koncept. Kao, ajde sad samo imamo sendvič s jajima, šta radi ovaj ludak. I još je to zemička, burger zemička. U samom trendu burgera u Beogradu, oni misle mi imamo burgere. Nisu to burgeri, to su sendviče, ajde sad ti objasni da to nije... Razliku, da. Razlika je, nema tu, ali to je zemička, burger zemička, ja rekao, nije burger zemička, ali ajde, nema veze. To mi je bilo samo kako, najbitnije mi je bilo da ljudi skapiraju koncept. Znam da je dobar proizvod, ajde polako da ljude upoznamo s konceptom i naravno, ja kažem, kad pogledam meni od prvog dana gdje su samo bili sendviči i kafa i ceđeno pomoranđa, do menija koji imamo sada smo ubacili i činije i neke tostove i kaše. To je isto taj neki, da kažemo, put, razvojni put da brand postane uspešniji, u stvari. I prepoznatljiv. Da. Opet mi i dalje najviše prodamo sendviča s jajima, ali imaš i te druge opcije da ljudima pa dobro, i gastronomske navike su se promenile, znaš, mislim, pre
20 godina kad bi rekao da si vegetarijanac, oni bi rekli, a i ti si u sekti. Da. Znaš, a više nije sekta, znaš, ono nekako. Nećemo. Znaš, da ne pričamo o tome da ono kao, zahvaljujući Đokoviću više nije sramota da imaš bezglutensku ishranu, znaš. Nekako to verovatno Postane normalno. postane, ne mogu je nazvati nova normalnost, to je postojalo i ranije, ali ta ograničenja u ishrani, spomenuo si malo pred, znaš, te alergije, to se krilo ranije, znaš. Šta sad ti kao mene pitaš sam ja alergičan, mislim ja bolestan, sam došao u kafanu, čoveče. Da, nekako je bio taj moment da su se ljudi, da tako kažem, mislim da je nekad bilo, ne mogu da kažem sramotno, da ti nekome kažeš da si na nešto alergičan i slično, danas je to već postalo negdje prihvatljivije, što je okej, mislim, zašto bi neko morao da krije neko svoje stanje, neko svoje razmišljanja, mislim. I ja imam alergiju. To je negdje, ne mogu ja da sad biram da ću budem alergičan, ja sam alergičan na indijski orah. Od svih oraha baš te njega. Znači nikad u Egzu nećemo vidjeti na indijski orah. Na primjer. Jel ti nekad u 2 godine jesi imao nekad one momente kad ono kao uhvatiš se glave kao šta će meni ovo, druže? Imao sam tih perioda. Desi se to jednom Pa smo pričali o ups and down, to je taj down. To je taj down. Ne moment perioda. Pa desi se, ali uvijek pogledaš neku, da kažemo, lepšu sliku, tu neku drugu stranu, vidiš sutradan sve bude bolje, nastaviš. Zapališ cigaru, zapališ to popodne. I zaboraviš sve brige koje si. Za te downe cigara dobra terapija je. Cigara je dobra terapija za bilo koji moment kad treba da se negdje zatvoriš u sebe i da porazmisliš. Daš sebi malo vremena, daš sebi sat i po vremena i onda sve drugačije izgleda. Jeste. Kad se malo smiriš i kad malo prođe neka priča. Neka vrsta terapije. Gdje vidiš Egzu u budućnosti? Mislim, franšiza, pa 100 lokal, 1000 lokal. Ovako, korak po korak, ali idem ka tome da jeste neka vrsta franšize. Sad, volio bi prvo tu u Beogradu malo da se razvije na par lokacija. Onda ćemo vidjeti da je dalje vodi put. Znači ne vraćaš se više u fine dining kuhinje i... Ja bih volio da se vratim u fine dining, to mi je, da kažem, ljubav koju ne želim da zaboravim, ali kad bude bilo pravo vreme da se vratim u to. Za sad, ovo što radim, zadovoljan sam tu gde sam. A ništa bre, napravit ćeš ti neku fine dining večeru kod nas u garaži, bre, šta je? Što da ne? Što da ne? To je jedna utopija na koju ja sad ovako se kladim da lepo u garaži napravimo jedan veliki sto, beli stolnjaci. Zdravlje to jako suptilno radi, on počne neke svoje ideje da pominje sve češće i češće i onda znaš ono kroz... Samo da se ljudi naviknu. Čekaj, vidjet ćemo. Samo da čuju, da im je tu u glavi, da postoji ideje. Skoro smo nešto pričali na temu fine dininga u garaži, u nekim warehouse prostorima i ja kažem kategorički, kako ne. Sad on se smeje, pričamo se, on kaže, pa čekaj, ja kažem, jesi ti to radio? Kaže, jesam, pa radio sam i ja, druže. Kako onda hoćeš da radiš ako si radio i ja sam radio i znam ko je to samoubistvo? Ne, to je dobra priča. Biće majici pre ili kasnije. Stres, ali na kraju, pa dobro, kao izbilo. Znam, ali kad nemaš izazov u organizaciji nečega, šta će ti ta organizacija? To jeste. Znaš, to je ono, radio sam godinama bankete, mislim. Mi smo kao kuvari, čovječe, mi smo ludi. Šta ti je? Pa da, taj stres. Pa zato se razumemo. Sedimo, dijelimo strasti, upravo to je. Znaš, tako da ja sam za to da... Ko je za to da glasamo da Aleksa bude šef u kuhinji kad budemo radili fine dining večeru? Svi jednoglasno. Znači, Aleksa pravi fine dining večeru u garaži. Dobro, vidi, kuvari i šefovi kuhinja koji naprave iskorak u nekoj organizaciji, pa malo izađu van, pa malo vide kako stvari funkcionišu, pa i restoran, pa i hoteli i tako dalje. To budu jako dobri, ajde da kažem, rukovodioci, zato što, znaš, ti si navikao da radiš u konstantnom nekom ludilu i stresu i onda zapravo kad izađeš, ti vidiš da ovo, pa nije to toliko strašno, čekaj, polako. Da, pa jeste. To je opet, vraćamo se na ono, putuješ, vidiš, oprobaš se i u hotelu, i u cateringu, i u fine diningu, i pokupiš od svega pomalo i onda kreiraš neki svoj put. I sad ti na tom putu ćeš svega pomalo da izvučeš iz cateringa, iz fine dininga. Mislim, to jeste poenta. Najlepša stvar u tim velikim caterinzima je to što ti vidiš desetine ili u nekim slučajevima i stotine srećnih ljudi. Pa da. I taj njihov osmeh kad odlaze i zahvale se na doživljaju, to nema cenu. Koliko god da košta, koliko god da se to plati, to je na kraju zadovoljstvo koje nosiš sa sobom i rado se vraćaš na to i sećaš se toga. Pa svi koji su ugostitelji, pravi ugostitelji u srcu, ugostitelji u bilo kom kontekstu i obliku, ti zapravo radiš na to i zbog toga radiš na to neko zadovoljstvo ugostitelja.
ugostiteljstvu ugostiti, a kad ugostiš i vidiš da je taj gost zadovoljan, ne možeš više od toga da dobiješ. Mislim, A počinjalo je od slave kod kuće. Kad si kao mali morao da donosiš vodu za sto. Tako je. Pa jeste, moraš negdje da počneš. I onda imaš 13 godina, onda te pijani ujak pita kad će se ženiš. Jel imaš devojku? Ja sam sad u tom periodu, tako kad će žena. Imaš 13 godina. Polako. Ja, taj period kad kreću pitanja kad će žena. Kaži čoče, viš da vodim restoran, stresan posao. Imam ženu, zove se ex. Ali vidi, nađeš životnog sapatnika, pa onda podelite problem. Da. Da vas u gledište na to. Ne znam, ja i dalje mislim da je to posao koji je praktično širenje dobre energije. Pa sve drugo. Znači, na kraju krajeva više niko ne ide u restorane što je gladan. Nego ideš po doživljaj. Ide na doživljaj. I ako ti umeš da kreiraš doživljaj u 15, 20, 25 minuta, što je taj neki brzi doručak, ti si uspeo ljudima da u brza vremena učiniš tih pola sata koje on namenio sebi lepim. I boli te uvo da li je on jeo sendvič ili je jeo kašu ili je ona kuvana jaja posle 5. vinjaka. Znaš, on je bio srećan jer je mogao da sve pije vinjak. Isto kao što je neko srećan kad je probao taj burger zemljičku sa nečim iako nema burgera. Da, to ono što smo 100 puta i pričali i ovde i interno i tako dalje. Ti teško ćeš izmisliti neki, sad ne znam ja, vasinski pristup nečemu. Sve to manje ili više postoji. Samo prodaješ emociju i prodaješ sebe i to je okej. Znaš, mislim, ti na kraju dana i kafu i bilo šta drugo i sendvič možda popiješ ili pojedeš bilo gde, cigaru možda zapališ bilo gde. Poenta je da se ti zapravo lepo osjećaš posle tih sat vremena negde i to ljude i vraća i to ljude čini srećnijima i to ljudima daje ono da sami sebi pravdaju to što su tu. Jeste. Tako da to je ta cijela priča. Jeste suština ugostiteljstva i gastronomije. Gotova cigara? Pa sve ti kažem, Najmanje si pričao. knjiga kaže 70 minuta, toliko i trajala. Aleksa, još nešto lepo za kraj? Nemam što, prvo da se zahvalim što sam u ovako lepom društvu, da kažemo u terapiju zajedno, da se opustimo uz cigaru. Nema šta, dođite u Eggs, jedno možda čak i da snimimo tu nešto. Jeste da je nepušački lokal, ali nešto ćemo... Imaš ispred. Ima ispred lepo baštica, tako da... Ma vidi bre, ta klupa iz parka iz Švedske da je donesemo, da se setimo tih teških vremena. Jer to moramo da radimo, moramo se sećamo tih nekih stvari kako smo stasavali. Pa naravno. Jer lako kad je sve zbirka rešenih zadataka, ali to onda nije zanimljivo. Dođite u Eggs na kuvana jaja posle vinjaka i dobri smo. Biće vinjak. Može i previnjak. Može i previnjak. Imamo mi nešto iza u frižiderima sakriveno. Joska je zlatni alat, da se razumemo, da. Hvala ti puno na vremenu i hvala ti što si sa nama. Hvala. Hvala, Aleksa. Ovo je bio još jedan Smoking Talk. Hvala vam puno što ste proveli vreme sa nama. Nadam se da ste uživali koliko i mi. Nadam se da se osjećate bolje posle ove terapije koliko se mi bolje osjećamo. Like and subscribe. Pišite nam u komentarima sve što bi vas zanimalo. Tu smo da odgovorimo i tu smo se družimo. Uživajte.